Znači, ulazimo u gajbu kod Anđele i Zvijezdana. Znamo da je negdje Anđela izašla, da je nego što radi Zvijezdan. Naćemo ga. Nije. Vidimo. Evo nas, kod vas. I sigurno zaključava. Nema vam. Sigurno zaključava, najvažnije. Znam šest puta se čovjek zaključio. Znam si ti to? Hoće li ovo Zvijezdane? Fred, znači, drži do sigurnosti milion posto. Evo da mi gurnemo odavde. Šta je ovo? Šta se rešava? Da nije te Anđela zaključala? Eto, sad ću. Evo vidim ste. Teško je ući u njihov dom. Jako teško. Ali evo sad ćemo, kad uđemo imat ćete svašta da vidite. Evo dok samo se odključio, ne znam šta je. Evo ga, sad ćemo da vidimo, evo ponovo pokušaj. Se dešava. Evo da. E, sad bi trebalo. O. Znam šta može biti? Ja nešto se zezilo. Evo nas, znači, u velikom domu, 120 kvadrata, slavnići, boga mi, mega, mega ta košarka išla. Je išlo dobro. Išlo dobro i boga mi fino naselje, nije... Pa dobro, valjda, nešto... A, ja, nije, kva, Anđela, znala ti gdje ćeš? Pa, evo, sada jesam. Vidi mi dole frizer za nju, frizer, sve, da, sve. Sve tu. Onaj, kao ono što sam čuo, vi se spremate na put Crna Gora i Bosna. E šta se tu dešava? Sad nešto novo da malo damo publici, pošto sam vidio krenuli ste i TikTok, s Miljanom, onda ste Miljan dali crveni kartu. Da. Šta se tu desilo tačno? Šta je nešto? Miljana je nešto bila ljubomora na vas? Nije, sam... nego koliko sam ja skapirao da je ona to u tom nekim Makedoniju, pa da je to on zbog nje, vidi pričaju ljudi, pa onda nemam potrebe stvarno. Ono, ja sam došao ću taj TikTok, da se šalim, da se zezam, ja neću tu pravim neko stvarno. Naravno, hoćete da budete... No, naravno, normalno. I nenormalno imate podršku, giftera i svega. Jeste, i oni lajkovi, to po to do miliona može da dođe, a i po 5-6 hiljada ljudi gleda, baš je velika podrška. To sam vidio, to je jako puno i to je neka ljubomora sa nekim ljudima pokazala, vi ste čisto, vi niste ništa, normalno ste, nekako... Da, nismo koga prosjetili, samo smo fino, ušli bre, kao slepi, ne znamo ni, ne znamo ni gde smo. Ali, da ovi TikTokeri i ljudi koji prate to, koji podržavaju, da onaj, znaju vi ćete, znači u sljedeći par dana to ozbiljno kreće TikTok, da. Imate, znači i administratora. Administratora, da, već imamo dva, naći ćemo još par i ozbiljno ćemo da krenemo u to. Da. Ovo je za sad bila proba, malo smo se šalili i zezali. To... Kako je ovani, kako je, kažu, ono, kako se, evo, prošlo je 7 dana, kako je, šta ste sve mogli primijetiti? Pa ja, ne, vidi, meni je okej, ali ovo je totalni taj što, hajp oko nas i to ne mogu da razumem. Ja, koliko ljudi, ostalo, nema vidio, sad ne možeš se izaći. Ne razumem šta je to, ali ovo ostalo što... Ali je sve pozitivno, da, sve pozitivno, znaš, za razliku od onoga što su mislili unutra. Što su nam predstavljeni negde. Da. Boli, okej, polako, pa se nalazimo, šta da kažem. Onaj muka je, šeta s tobom, ono vidi, ja sam čovjek koji je dosta vremena proveo da vidi. Par mjeseci s Mokom, ono što mogu reći, Moka je jako emotivna, ali je stvarno kao otac bio uz tebe. I kad je on ispao fucking, kad je zajebao, Moka je bio najveći tvoja podrška. I tu je na kraju, vidiš, došla ta intuicija njemu u srce, pošto on shvatio da je našao izgleda ljubav slučaja. I kakva je Moka, kako je velika legenda, svjetska legenda? Jeste, stvarno, pa mislim, čast mi uopšte što me na taj način u takvoj situaciji u kojoj smo se našli, ja i Zvezdan podržao i stvarno je toliko emotivan za mene i tu je za mene što kaže kad je on bio najgori prema meni, njegov tata nikad nije, uvijek je bio na mojoj strani i tako je i sada. Stvarno, mnogo emotivan i dobar za mene i zaslužuje svo poštovanje i ljubav. Ja sam jedan od rijetkih novinara koji je tražio uvijek nešto crno za te. Kopao, pokušavao i nikad nisam mogao naći.
Znači, na kraju da je tvoj odgoj nekako presudio, da su mama i tata te baš na pravi put uzeli. Pa da, ja sam to uvijek i pričala, da stvarno, što se mene tiče i mog djetinjstva, tu nemam šta, čuvana sam uvijek bila. Pa što su neki javljali se ovako, onak na kraju ništa od toga, ništa ne bi. To su sve one fake priče, pa da. Što vam kažem, si bila u Zlatnom kamenu, zato si tako meni čudno unutra, nisam mogla, drugačija si mi bila. Da. Jer stvarno jeste tako, hvala Bogu što su me na pravi put izveli. Kada idete tamo, šta je, čuva se sa majkom, pa, otcem, sve okej, okay. Nešto spričali kao ljuti. Ma ne, sve okej, okay, ovih dana ću, još uvijek ne znam, da. Ali eto, sve okej, okay, najbitnije. To je najbitnije. Zvezdane, tvoji planovi, šta ti ovako imaš u glavi? Šta bi ti mogao raditi? Život si promijenio iz korijena. Pa to je jedino. I nisi se ufurao, to je najvažnije. Nisi, znaš, ima neđe da se slika s fanom. Da. Tako bitni kao. Da, mislim poznati, ja sam od kad sam se rodio, postoji instant poznat zbog matorog, tako da nije meni to ništa novo, izašao sam isti sam, samo što je oko mene sve novo. Tako da ostaću sigurno ovakav, a polako. Ne znam, gledamo šta i kako, nema ovo što ne žurim, ali vidjet ćemo, eto, ima tu neke priče, pa nadam se da će polako da se ostvaruju. To mi je onako... Reci mi ovo, imaš li, evo, vidio si čerku, ili čerka ljuta na te? Jeste, ona je ljuta, naravno, bila i to je samo to što je ljuta, što sam ja nešto običao njoj. Što nisam ispunio tamo, ali naravno... A sad imaš svo vrijeme ovog svijeta da je vratiš? Naravno. Da nadoknadiš i... Ma ne, samo tražila izvinjenje, tako da je dovoljno za sebe. To je znači okej. Okay. Ona je Anđela... Ono što je jako bitno, negdje na forumima sam pročitao da bi mogla biti voditeljica. Kako bi se snašla u tvojoj ulozi? Pa, mislim da bi se snašla jer ja se jako posvetim svakom poslu koji dobijem, tako da dosta sam i elokventna i rječita i dosta stvari nekih, dosta sam i precizna, tako da mislim da bi se snašla ako bi mi se ponudio taj posao. Ako bude tako nešto u planu, onda ćete me gledati na TV. Imala si more ovih ljubomora. To je bilo. Kako na njih, kako je ona ljubomorna, evo i neke možda koji si bila kao sestra s njima, oni su pokušali, evo i neku noć. Da. Samo nešto bacaju na te, kako na to kad bacaju pjesak na te, kako reaguješ? Ima ljudi koji poslije godinu dana, od kad smo prestali komunikaciju, ja sam željela da prestajem, tako i neku noć isto tako pokušavaju i dalje da me pljuju i da pričaju o meni. Ali ja nisam pričala ništa o njima, znaš, završila sam to, tad smatram da je za mene kraj, u bilo kojim odnosima, prijateljskim. Tako da, najčešće su to bili ti prijateljski odnosi. Šta da kažem, oni poslije godinu dana, poslije par mjeseci dalje pričaju o meni ružno, ja o njima jedno ružno slovo nisam rekla, niti ću. Bavim se svojim životom kojim je stvarno, vidiš, sam ludilo totalno, znači imamo stalno neke nove stvari, ja sam srećna i zadovoljna, zato nemam vremena da se bavim drugim ljudima. Tako da, nek se oni bave sa mnom ako mi je toliko dosadno. Karčavenda, lažna kuma, kažu, ona je opterećena s tobom. Evo, bila je kod Dalile i neke priče. Reci mi šta možeš ovako, ljudski. Kako si mi rekao, šta misliš o njoj, zašto je opterećena sa ovom? Ja stvarno ne znam, evo sad ako me pitaš. Ja, iskreno. Iskreno, da. Stvarno ne znam, zato što, ponovit ću ovo još jednom, ona je bila u jako jednoj nezgodnoj situaciji, kako se zove, kao i ja, njen muž bio na koleđu, ja sam toj ženi sve što sam mogao ponudio da je pomognem. Da. I svaki put kad je bilo nešto tako, ja sam želio da je pomognem, pozitivno razloga što znam, kako se zove, kako su oni gledali na Anu kad sam ja bio tamo. Eto, to je sve što ja mogu tebi da kažem, moj odnos nje i moj... I odjednom neka mržnja i... Ne znam. Evo, rekla je da si kockar. Jesi li kockar? Bio. Bio je, izliječio se. To kažu to, ako je bolest, izliječio se. Evo, ja nisam ušao nijedno, da, ali da. Nema veze, to nema veze s mojim. Za tebe je rekla seljanka, šta na to ti imaš reći? Pa šta da kažem, ja ne bih vređala zaista nikoga, pogotovo da li neko gradski čovjek. Je li to bitno, je li neko iz velikog grada ili malo? Naravno. Ja mislim da su, naravno, ljudi kod je bitno ko je radi neko u njivi, radi li kraj mora ili radi... Zašto je najbitnije u suštini? Biti pošten i pošteno znati zaraditi novac. Gdje ga zarađuješ na selu ili u gradu, to uopšte nije bitno. Gdje si rođen? Tako da... Ja mislim da ne bih zaista se osvrćala na to da li si me iz malog mjesta. Ne, kaže sad, hoće dama da živi u Beogradu. To sam nekako, to mi je zaparalo.
Da. Mislim, da nije neka ljubomora, ili? Dobro, dama, dama, je, dama je svuda dama. Dama se rodi, ne može da postane. Da. Yes. Da, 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 tako da, da, ne bih ja to komentarisala te ružne epitete koje mi daje. Znaš, nema šta drugo, pa kao, znaš, sad sam iz malog mjesta, pa sam... Da. Nekako, da. Da, imam posla. Ana kad izađe, morat ćete sjesti u četiri oka. To sad je sve manje i manje šanse. Ne ono da čisto vidite. Ma čisto da se da. Uopšte ne bude posle svega ovo, pogotovo što znam sad sve šta se dešavalo. Da, unutra nije bio upućen. Da, da, inače, kraće bi mi ono celo ludilo unutra bilo da sam dobio, na primjer, informaciju da je ona mene ostavila bez saznanja pre nego što sam ja nju ostavio i tako neke stvari, ali stvarno nemam možda... Tako je. Sad, ni želju, ni mi ništa zanima posle ovoga, jer ovo je već... Ovo je već... pravljena scenarijo, šta ćeš mi da radiš, a to za mene stvarno kraj kraja. Onaj, Anina čerka, jesi je vidio ili nisi? Ne, ne. Znači to mediji... Ne. Mi smo se kretali u tom pravcu, pa to mediji naprave nije očekavano nešto. Da. Ono gdje se vi želite kretati je obilaziti svijet, biti s ljudima. Da. Družiti se. Druži se. Evo, da. Uljepšali ste jednoj Bosanci u Švedskoj, onaj matur. Kako to dođe? Spontano. To je bilo baš spontano. Da, spontano, da. Preko tog prijateljice. Dragane, tetke naše Geteburga, koja je bila uz vas. Vi. Pozdrav za Dragane iz Geteburga. Stvarno je ono, ona je bila na tom rođendanu i kao hoćete li da pozdravu, zašto da ne vidimo klinkice, se raduju. I to je baš bila ono glavna vijest kod nas. To su drago, svi prenijeli, da, drago da je... To je spontano bilo. Da, znači, ali stvarno, spontano nekome učniš. Naravno, ali da nije iz Bosne isto da je s nekim drugom... Da, neko drugo, bilo, ne, ne, drugarica, tu mi se dopalo. Da, drugarica je zvala, znaš koja, da. Ja bi tu ne, ona je, vidi, ja sam ponome oduševljenju vidio da... Gdje stvar stoje, koliko je to znači bilo. Da. Ali najbitnije što je bilo spontano, razumiješ? Gdje god u svijetu da se neko nađe, mi bi uvijek na taj način nastupili. Šta je, dva minuta nekom kažem čao, majstore. S kim ćete... Onaj, i poslije zadruge se družite. Pa još treba malo vremena da to sve posložimo, sve da. Ja. Ne bi sad da preuranjeno reagujemo. A ko želi, ko da pobijedi, imate li tu želju? Ona ima. Ja imam želju za par ljudi koji sam vidjela da su ostali korektni prema meni i nakon mog izlaska i sad ću ti odmah reći. Aleksandra, Alex, da. Filip Car, Ivan Marinković, da. Mića, to su četvro ljudi koji su i poslije mog izlaska i Mikica, mogu njega dobro, vidjela sam neke stvari, što se mene tiče, oni su mi onako za pobjedu. Kogod od njih podnese pobjedu, ja bi bila najsrećnija. Evo, iskreno su ostali i poslije mog izlaska. Znaš, a ne ono kao jesam bi traže mane, ne, pošto me kao sad Anđela ne valja, Zvezda ne valja, diskvalifikovali su, ne. A mislite li još samo za kraj, evo, scenarij je takav kakav je taj zadruga, uvijek neko tu kon... Mislite li da je možda Zorica doprinijela do ovakvog zla i... punjeni od glave ili neko, da je možda od ukućana u pogrešnom pravcu sve odigrao i vi da izađete i da se dešavaju ti problemi? Pa ne znam, mislim da nije. Nije, mislim, znači ne, da taj tako, ta. Da. Mislim da se to sve spontano išlo. Našem ne... kao kraju, pa, kako ne, nema nije. Ona veze sa nema, njim, ona je zla pa je zla. Nema tu šta, ali nema veze sa njim. Nema, stvarno. Znate moju relaciju da ne postoji sa njom, tako da apsolutno ne. Nije. Ništa ono što vam možemo reći, vi ćete u buduće gledati uvijek na hajpu. Ovo dvoje mladih Kolupčića koji se vole, koji se iskreno vole, onaj, mi smo se uvjerili to danas, imaju dosta problema, imaju ljudi koji im žele nažao da učine, na sve načine pokušavaju, možda da im u nekom, evo, da neku banalnu stvar da im uplete, ali uvijek ljubav pobjedi, tako su nas i učili da je ljubav jača od svega. Ja se nadam da ćete uživati dugo još sa njima, da će se oni voliti, da ćemo sljedeći put doći na babine sa 100 eura da će biti bambino. Pošto na bebi nikad se ne zna, nemoj mi, nikad se to ne zna, vidi. To se slažem. To se nikad se ne zna. Traži se. Traži se, znaš. Tako da onaj, hajpovci, volimo vas puno. Pozdrav sve hajpovce. Pozdrav sve hajpovce i BH.